Nakon dve godine pauze zbog koronavirusa ove godine ponovo u mesnoj zajednici Progorevac i vratit će se svoje staroj tradiciji organizovana dočeka pravoslavne nove godine. Kako i na koji način će sada nakon dve godine biti ponovo obeležen ulazak u tu pravoslavnu novu godinu, razgovaramo sa gospodinom Mikicom Vasićem, predsednikom mesne zajednice Progorevac. Hvala što ste mi pozvali. Pa evo, mi nastavljamo tradiciju, u stvari pokušavamo da nastavimo, jer u zadnje dve godine imali smo, kao i cela država, problem sa koronom. Ove godine želimo opet da obeležimo taj neki naš stari običaj, a to je Srpska nova godina. Prikupljamo sredstva, nešto od meštana, nešto će i opština da nam izađe u susret kako bi mogli da organizujemo i program koji će biti sa kulturno-umetničkim društvom iz Elito Porcelana iz Aranđelovca. Biće tu grupa pevača, amatera sa starim pesmama. Imaće tu još prikladnih programa, a nadam se da ćemo imati i paketiće za našu decu u mesnoj zajednici Progorevcima. Kakvi su komentari, reakcije na, pre svega, meštana vašeg sela? Da li je njima ova tradicija nedostajala i taj doček? Znamo svi koliko to se ljudi u stvari sjati iz drugih okolnih mesta. Pa znači, pogotovo u zimskom periodu, kada je sada nema nikakvih poljskih aktivnosti i što se tiče poljoprivrednih radova, jedno je stanje koje je onako mirno, gde ljudi očekuju i vole da se družu. U svakom slučaju, svima nama nedostaje nekog druženja i viđenja sa ljudima. A što se tiče tradicije, ona datira još odavno i ljudi vole. Ja se sećam kao dete da se to krišom slavila Srpska nova godina. Evo sada može i javno da se obeledani. To je više vid jedne zabave, a obeležavanje tradicije, tako da mi to tako i doživljavamo. Normalno da ljudi pitaju i hoće li biti kakva je organizacija, ali sama organizacija ne ide baš uvek tako lako, znači mora sve da se prikupi, da se organizuje, ali sve je to lepo kada se vidi da je narod raspoložen, kada dođu, pogotovo ove godine očekujemo i decu koja će imati i paketiće, tako da to nekako sve zaokružimo u jednu celinu. Nadam se lepom događaju koji nas očekuju u petak uveče. Ono što će vam svakako olakšati posao ove godine je da je dom u mesnoj zajednici Progorevac obnovljen i da ste ga renovirali u potpunosti. Pa mi svake godine poneki deo od Doma kulture koji je započet bukvalno pre 30 godina, on je sad stavljen u svoju funkciju, u svoju namenu. Ove godine smo, to je prošle godine, smo radili unutrašnji deo jednog prostora, jednu halu gde može da primi i goste, a pre par godina smo je komplet renovirali i mi možemo tu negde do 150-200 gostiju da primimo. Tu se održavaju i različite manifestacije, a između ostalog i doček Srpske nove godine. Mi smo zadovoljni sa radom, jer pre toga nismo imali uslove, nismo imali gdje da organizujemo, pa čak ni izbore, a kamo li ovako neko dešavanje kao sa što radimo. To je svakako sada zajednički prostor svih meštana gde se okupljate, družite i svakako i meštanima možete izaći u susret za neke njihove tako manje proslave da ih mogu organizovati. Tačno tako, kad god im treba za neku proslavu ili za bilo šta što se organizuje, gde im potreban prostor za mnogo ljudi, to je njihovo, to je zajednička prostor i to jeste dom kulture za sve meštane, tako da smo mi s te strane zadovoljni. Ne moramo dolaziti u grad, ne moramo, imamo vodu, imamo struju doma, znači sve je kako treba da bude za jednu organizaciju. Ono što je svakako bitno jeste upravo ta stalna ulaganja i razvoj. Koji su planovi za ovu 2023. godinu? Pa ove godine bi želeli da nastavimo sa infrastrukturom vezano za asfaltiranje određenih dela u mesnoj zajednici Progorevcima. Mada moram da se pohvalim da smo mi negde oko 80% puteva koji su nekategorisani, da kažem, ali i oni koji ljudi
gde žive, asfaltirali. Ostalo nam je možda neki 4 km da bi to zakružili i da bi bukvalno svaka kuća imala, do svake kuće bio asfalt. Da ponovimo još jednom na kraju, dakle, tradicionalna proslava pravoslavne nove godine u Progorevcima, kada počinje program, kada mogu da dođu i Aranđelovčani, svakako će biti i njih. Mogu i Aranđelovčani normalno da dođu, pozivamo sve, s obzirom da nisu mesta ograničena, ali mi ne možemo sve da primimo, ali bi volili da to bude i u tradiciji svake godine. Program počinje u 19 časova, večera počinje u 20 časova. U programu, kažem vam, učestvovaće Kulturno-umetničko društvo Otvor Porcelan, grupa pevača, i imaćemo tu još sigurno još učesnika, Zdravica na kraju krajeva, i onda do, ajde,